ako bi makar samo 1% ljudi doniralo 1% svog vremena, znanja i novca za svoje okruženje, svet bi bio bolje mesto za život, tako glasi slogan mladih ljudi koji su se okupili kako bi pomagali drugim mladim ljudima da otkriju svoje talente i razviju potencijale. Mi uvek volimo da ispratimo i lepe priče i istaknemo one ljude koji to zaslužuju. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Vrlo interesantan naziv za fondaciju 1%. Nekako uklopili ste naziv sa idejom da 1% treba odvojiti. Da, uklopili smo tu simboliku, pre svega dobrodan i hvala na pozivu. I eto, na ovaj način vi pružate vaših 1% da ova ideja dospe do što većeg broja ljudi. Pre svega, fondacija 1% je pokrenuta od strane mladih ljudi i kada smo pokretali fondaciju, mi nismo imali za sebe javnu ličnost, uspešnu neku kompaniju i slično. I baš smo, kada smo celu tu ideju razrađivali, došli smo do te simbolike da bi svako mogao da 1% sebe. Mi kao mladi ljudi dajemo 1% svog vremena svojim volonterskim radom, možemo apelovati na druge ljude da isto ulože 1% sebe ili daju 1% svojih prihoda i tako smo došli na ideju da pokrenemo fondaciju. I cilj nam je da kroz tu fondaciju podržimo mlade talentovane ljude. Primetili smo da u Srbiji na sreću imamo mnogo mladih talentovanih ljudi, ali nažalost oni budu prepušteni sami sebi i ne dobiju ovde adekvatnu možda podršku ili prostor za razvitak i budu primorani da odu iz zemlje. Tako da je to mi kao fondacija... Kako sad funkcionišete kao fondacija? Kako funkcioniše pomoć koju pružete mladim talentima? Odnosno, koji su to projekti na kojima radite trenutno? Evo, upravo to htio da kažem, već 2,5 godine radimo podršku mladim naučnicima, inovatorima, pronalazačima i umetnicima i realizovali smo dosta projekata. Jednostavno prikupimo novac koji je potreban njima za podršku, to su takmičenja, školovanje i tako dalje i omogućimo im da se razviju, da odu na takmičenje, na školovanje. Imali smo nekoliko, da pomenem samo većih projekata. U toku 2019. smo podržali ukupno 12 mladih naučnika da učestvuju na svetskim takmičenjima. Oni su doneli 15 medalja. U prošloj godini smo nagradili svu decu koja su osvojila medalje na svetskim takmičenjima, njih 48. U prirodnim i društvenim naukama oni su 72 medalje doneli. Svima smo donirali po 10.000 dinara kao podršku. Ove godine smo krenuli isto da podržavamo mlade ljude za takmičenja. Organizovali smo i mi jedno takmičenje, to je bio First Lego League u Kragujevcu. To je bilo takmičenje iz robotike za mlade osnovce i srednjoškolce. I evo sada smo na korak nekih novih takmičenja, neke nove podrške svim tim mladim ljudima. Njima znači i naravno finansijska podrška im znači što sada mi pričamo o njima, što neko obraća pažnju na njih. I sada neke cifre su možda njima velike i veliki zalogaj, ali taj princip 1% govori da ako svako od nas da malo, svi zajedno možemo učiniti mnogo. I ono što nas očekuje od projekata jeste, sada u junu imamo Evropsku geografsku olimpijadu, 15 dece iz Centra za talente u Beogradu učestvuje tamo. Zatim ćemo imati internacionalno takmičenje istraživačkih radova u društvenim naukama gdje će 5 dece učestvovati. U julu ćemo imati svetski sajam inovacije gdje učestvuje 3 dece i podržavamo mladog violinistu Uroša Damovića za učešće na muzičkom festivalu u Sloveniji. Kako se aplicira za pomoć fondacije? Da li se aplicira ili fondacija sama prepoznaje talente i ulaže u njih? Obe stvari. Znači, mi kada prepoznamo neku osobu kojoj je potrebna podrška i koja je zavredila pažnju i podršku, pomognemo joj. U početku, naravno, to je bio takav pristup. Kasnije su počela deca i nama da se javljaju i naravno svako dete može nam se obrati na mail, na sajtu može naći podatke kojim je potrebna podrška ako se bavi nekim naučnim radom ili nekom umetnošću i da podržimo. I opet, što se tiče te podrške, ako sam govorio o onom principu 1%, samo jedan možda ovako jedan simbolična računica. Ovo što sam naveo, te projekte koji su narednih mjesec dana, u tim projektima uključeno preko 20 dece. Svima njima jako znači da odu na ta takmičenja. I, na primjer, to je 1.600 evra ukupno da bi sva ta deca otišla na ta takmičenja. Za svu decu 1.600 evra? Tako je. Mislim, trenutno je to za ova takmičenja. Postoje skuplje, takmičenje jeftinije. Ovdje su kotizacije po 50 eura i za Uroša je 500 eura učešće na tom festivalu. Dobro, sada ako neko ko gleda, evo da damo i više od 1%, da se potrudimo, mi kao televizija sada u ovom trenutku, ako neko želi da pristupi fondaciju u smislu da ponudi svoju pomoć u finansijskom smislu, kako to može da uradi? Evo, nekoliko su načina. Na našem sajtu je
sve transparentno, mogu pogledati načine za donaciju, donirati na naš tekući račun, bilo da su u pitanju fizička ili pravna lica. Sa druge strane, uvek mogu poslati SMS na naš humanitarni SMS broj. U pitanju je broj 7001, ukuca se poruka donacija i pošalje se. Ta poruka je 200 dinara. I ja sad ne znam koliko hiljada ili desetine hiljada gledalaca prati ovu emisiju u ovom trenutku, ali verujem kada bi svako sada poslao jedan SMS da bismo mi obezbedili svu decu za celu godinu. A evo ovih 1600 evra koje sam pomenuo da im sada trebaju u narednih mesec dana, to je ukupno 940 SMS-ova. Znači, ako 940 ljudi sada pošalje SMS, mi ćemo stvarno svoj toj deci pomoći. I to je ta snaga, ajde da kažem, malih i običnih ljudi. I mi se trudimo kao fondacija da tu ideju proširimo, da svako od nas veruje da može da uradi nešto malo i da tako poboljiš okruženje u kojem živimo. Ja sam siguran da će se naši gledalci odazvati, a ako ništa drugo, odazvaću se ja prvog trenutka kada budemo završili razgovor i kada budem imao slobodno vreme. Gospodine Pešiću, hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Hvala i vama.